Stručna literatura ili fantastika ili čak beletristika, možda nešto džeza ili hard rocka ili šta god je to. Koji ja ili kriptosvet, jer sam poprilično siguran da većina kriptosveta ne sluša džez. I ja sam siguran. Ali dobro, stavili smo kao mogućnost. Pa, ne znam, moj neki utisak jeste da većina kriptosveta je u nekom tehno-fazonu, ali možda je to samo mali uzorak oko mene. S druge strane, pa zavisi, mislim, oko čitanja konkretno, zavisi isto čim se čovjek bavi u tom blockchainu. Naprimjer, ja se bavim donekle i inženjeringom, ali se dosta više bavim konkretno proizvodom i nekom većom vizijom koji taj proizvod ima u okviru nekih većih ekosistema. Tako da je meni jako korisno da čitam i te neke, da kažem, polufilozofske stvari gde mogu da razumem konkretno šta drugi ljudi misle, u kom smeru ide ceo ekosistem. Sad, zbog brzine razvoja celog ekosistema, knjige više nisu opcija, zato što treba nekoliko godina da ti ištampaš tu knjigu, tako da do tada je već to dosta out of date, ali su podcasti jako dobri i dosta cool stvari može da se čuje na ovim Clubhouse-like platformama, tipa i na Twitteru i da, u suštini Twitter i Clubhouse. Dosta dobrih VC-eva ima dobre članke, dosta dobrih VC-eva ima dobre podcaste, dosta Angela ima dobre podcaste, nekih lidera iz ekosistema, na primjer Solana ima dobre podcaste, u Ethereum ekosistemu naravno isto ima Bankless i gomelo tako nekih isto podcasta koji su dobri. I naravno ima GitHub gde možeš da vidiš u suštini tačno šta su ljudi pravili, što je verovatno najkorisnija stvar. A nije naravno za netehničke osobe. Da.